Dobar dan, dragi prijatelji, dobro mi došli u moju kuhinju i na moj kanal Domaće i ukusno. Evo, približava nam se post, on je za otprilike oko nedelju dana, ali još imamo vremena da napravimo neki od ovih mrsnih specijaliteta. Danas pravimo jedne ukusne, brze, slane mafine, to jest projice, kako ko voli da ih zove. Spremaju se u jednoj činiji, sve se dakle zajedno pomeša, stavi se u ove plehiće, ispeče i milina jedna. Dakle, vrlo jedan ovako zgodan recept, mogu da se pripreme za na posao, za u školu, za na neki put kad se ide, ili jednostavno kada vam dolaze neki gosti, vi ovo vrlo brzo sve pripremite, pomešate, ispečete i iznenađenje je na stolu. Pri tome vrlo su efektni i ukusni, a sastojci su jednostavni i promenljivi. Sada i da vam pokažem šta nam je sve od sastojaka potrebno. Evo ovako. Oko 100-120 grama rendanog nekog kačkavalja, može mozzarella, gauda po sopstvenom ukusu, 280 grama belog mekanog brašna, 250 ml mleka, ovde imam 50 grama otopljenog maslaca, to je putera, jedno jaje, seckane masline, ovako na kolutiće, 2 kašike ajvara, može pinđur, i neko aromatično bilje. Začinsko bilje bi trebalo da bude sveže, međutim, pošto sada još uvek hladno zima, nemamo svežeg, koristit ćemo ovaj suvi origano i suvu majčinu dušicu. Inače može da se stavlja sveži peršun, bosiljak ili već ostalo po sopstvenom ukusu. I onda jedna ovako kašičica suvog kvasca i jedna kašičica praška za pecivo. Naravno neke ove modlice, kalupi gde ćemo sve to da ispečemo. Prvo ćemo u jednu ovako zgodnu činiju da pomešamo ove suve sastojke. To je brašno, prašak za pecivo, kvasac, kačkavalj, masline. Ja sam izabrao ovog puta kalamate seckane i zelene, ali su one promenljive, mogu da se stave i crne masline ili samo zelene, već kako je po vašem ukusu. Onda malo soli, 1-2 prstohvata i dodamo ovako jedan prstohvat origana i malo suve majčine dušice. Ovi začini su isto promenljivi, ovde može da ide bosiljak ili šta god da drugo volite. Evo. A sada u ovako drugoj činiji otopljeni maslac, jaje i mleko. Ovako sve dobro umutimo. I to sad sipamo u ove suve sastojke. Mešamo lagano viljuškom. Kada sve to lepo ovako umešamo, onda dodamo i ovaj ajvar. Blago sve ovako promešamo. Evo, i smesa je očas posla gotova. Sada još preostaje samo da napunimo ove naše modlice. To ćemo najlakše uraditi kašikom. I po jednu ovu kašiku smese sipamo u kalup.
Evo tako, malo ovako pretresemo kalu i to sada pečemo u prethodno zagrejanoj rerni na 180 stepeni 20 minuta. 20 minuta kasnije evo, mafini su gotovi, ispekli su se. Evo, dragi prijatelji, nikad brži, nikad ukusniji, lepši i dekorativniji slani mafini. Trebalo mi je svega ukupno oko 40 minuta, 45 minuta za jednu ovakvu finu gomilicu. Ukusni, brzi, jednostavni, lako se prave, šta da vam kažem, nema razloga da ne probate nešto ovako. Miriše cela kuća, a dobro se slažu i uz neko od onih mezenceta koji smo pripremali u nekim od prošlih videa. Dakle, uz pivce i neko mezence, nadam se da ćete da probate i da mi javite kakvi su vaši utisci i šta mislite o ovim finim, pikantnim projicama. Mi se vidimo u nekom od sledećih videa, do tada ostajte mi hrabri, nasmejani, zdravi i veseli. Ja vam želim svako dobro i veliki pozdrav od mene. Ćao!